bukvalno, evo, upravo kako sam završio video snimanje, da saopštim kako više neću pričati na engleskom, vreme da započnemo današnji vlog. Malo sam grindovo za intro tog videa, pomerio sam to čak skroz uz ivicu i izgulio sam pegove na beton, morat će novi. Znači, napravio sam pauzu, izašao da kupim LAN kablo 10 metara, pošto mi taj falio. Voćanje ili u šidu balote, malo mi fali to da igramo. Inače, danas konačno idem da radim FTP i VO2 max testove, da izmerimo vate i da krenem trenirati za ovaj blog. Da vidimo na čemu smo i da izmerimo napredak kakav će biti. Moramo popraviti ovo što zveči. Miki upravo došao s treninga, čovjek, ja moram sad u 6 sati, ali ledena kafa. Kakvo mleko s bregov, sunce ti. Bežmo. I poštovana publiko. I evo nas u prostorijama kluba, zahvaljujući selektoru reprezentacije naše Medi. Na njegovom power tapu ću da odradim ovaj test koji se stoji od prvobitnog zagrevanja i VO2 intervala. Počeš od 3 minuta. Sa pauzom od 5 minuta, pa 5 minuta, pauza od 5 minuta, zatim 8 minuta, znači sve je pun gas koliko može. I onda po ovom programu kažu pauza od 30 minuta, što ćemo mi da skratimo, da malo približimo situaciju trci i odradimo još tih 20 minuta na, kako to kažu, thresholdu, to jest na pragu, pa ćemo da vidimo šta kažu vati. Pun gas. Gorenje. Baš tu. Uf.
Dobro. Vidjet ćemo tačno kako je bilo, pošto je kod dede na njegovom Garminu ostalo tačno sve, pošto je... Da, vidio sam da nisi... Pošto je moj 510 tek na kraju uči to par metar. Tako da je sve kod njega ostalo na njegovom, ali brzo će to biti. Da, vidio sam na plavi njegov. Znaš kako, nije ovo trening, tj. Nije ovo trening, nego test. Ne bolu te noge ovde, ali to ti je sve na pragu i preko praga, a ja pošto ne jedem puno ugljenih hidrata, umorite toliko, tako da sad ćemo pojedem u ne hladne palačinke što su ostali, jer... To je posao, ovo ćemo, evo, ugrajat ćemo i sarmu i palačinke, vratite, to je recovery. Oma. Omiljena stvar. Ok, Google. Turn on office light. Ha ha ha. I lupiš tarata staturu i evo ga. I ovaj objektiv, znači ljudi. Canon serija 1.4. Evo jesti. Šta je život s ovim čovjekom? Čovjek zamalo da nas zapali, stavi ovo zlato u mikrotalas, mu lepo sam rekao, bre, ne valja ta mikrotalas, ne, poginut će neko, to je 555333, samo za mikrotalasne. Šta, ko je pao sa 75? Ao, prijatelju! Gledaj, još ljudi bez kacige, nemojte se zizati kaciga, bar uvek to što ne znate, uću krivinu, dešava se. Sve nestaje, sad krene onda, ovo je zagrevanje. Mapa uvek ista, avion sa druge strane uvek dolazi. Vremenska prognoza, subota, ujutru nema padavina, temperatura, pa finih celih 3 stepena. Idemo ujutru, a šta idemo ujutru na najlon, to će da omete veću količinu ljudi da dođe, mi ćemo da pokupimo sve. Mislim ja, ti nešto spavati. Inače, s obzirom da jeda sigurno nešto drugo radi, ništa od analize danas zonama, da sve ono ja to ne znam full da uradim, to će coach da odradi, sve o svemu ja mogu reći da nije loše, prva tri, intervala 3 minute je bio odličan, tu sam zadovoljan, a za ove dalje nisam ni mogao puno da gledam, baš u sat, pošto je normalno teško, znam da sam... Možda išao malo na siguricu, što tu i ne smeš, ali dobro, šta sad tu non stop, uvijek imam neku manju barijeru, ide na bolje, ali nikad nije idealno kao na trci. Ali opet, otprilike isti napor bio kao i onda pre kad sam radio, pa ćemo moći da uporedimo te rezultate. Nisam radio do 20 minuta, to ću da radim na otvorenom ponedeljak ili utorak, pošto u nedelju ne planiram puno da vozim bajk. Pa neće noge baš biti spremne, idem za šid, pa onda u ponedeljak da nešto odradim lagano i onda u utorak opet to da odradim. I inače, testirao sam njegov power tap, malo je bilo problema moj Garmin da ga nađe, to ćemo da sredimo, ali s obzirom da mi stvarno treba power metar, do sad sam, ne sad baš do sad, ali do pre 3 mjeseca, 4, 5, 6 sam koristio klubski power tap, međutim na njemu je freewheel samo za 10 brzina, a treba mi za 11, a Eda ima više freewheelova, čak i za kampanjolo, pa ćemo da pazarimo to od njega. Ja od kluba uspijem izvući felnu bar i onda imamo dobar točak. Tako da sutra idemo na najlon da imamo šta ima.